u stvari popularno rečeno je sada neka nova normalnost, u stvari ja se ne bavim kad je malo pre početka ove pandemije, mislim da mi je to negde samo dao neki podstrek da radim više i da u stvari neko svoje viđenje i mišljenje iskažem kroz likovne radove, kroz kolaže, crteže, instalacije. Eto, mislim da sam dovoljno radila. Šta sve možemo da vidimo večeras ovde, različite, da kažemo, i sami ste rekli, instalacije, i šta sve možemo da doživimo gledajući ove fotografije? Mislim da negde svako drugačije doživljava ovo što radim, ali ima naravno nekih očiglednih radova, mislim nešto što je baš prilično prepoznatljivo, ima nekih abstrakovanih, mislim da prosto svako drugačije doživljava ovo što nam se trenutno dešava, nikom nije simpatično i nikom nije lako i prilično je psihički iscrpljujuće, ali se nadam da će ovo sve ubrzo da prođe i da se vratimo nekom normalnom životu i normalnoj nekoj stvarnosti. Gde pronalazite inspiraciju? To je ono klasično pitanje koje pitamo umetnika. Svuda, uvek i svuda je nešto može da nas povuče i da radimo nekako. Nemam to te trenutke, sad ću da sedem da radim nekako, prosto desi se nešto u toku dana ili čujem nešto, naiđem na neki članak u novinama koji mi deluje interesantno i tako nastaviti radom.